Sara, prvi tim. Imate 10 poimova, treba pogodite, imate 3 minuta, na minut se smenjujete. Znači, minut pogađa Aleks, pa onda dolaziš ti, Dejane, ti se pomeraš tamo i tako. Da probamo za što kraće vreme da pogodimo 10 poimova. Pantomima, znači nema ništa usnama, samo telima, klasična pantomima. Nemoj da viriš, Aleks, iz levo. Možemo li? 3, 4, sad! Ko mi objašnjava to? Obojica, ajde tebi. To je predmet neki, jel? Bure? Bunar? Bure? Bure? Kako si pogodila bure, da mogu verem, okej. Kolo. Folklor. Folkloraši. Braća. Braća Bajić. Folklor. Kolo neko, šta, ne razumem. Pa da. Užičko. Vranjsko. Pa neko kolo. Moravsko. Koji Moravsko? Ma. Ma. Morav. Moravac. Moravac, zajmo Moravac. Što je ovo? A, strela. Ono, strela. Dečija strela. Jao, kako se zove ono? Pa ne ti kažem. Mislim, rekao bih ti, ali ne mogu, mislim. Jao! Gotovo, stop, stop, ajmo, menjamo se, bila je pračka, dođi da. Imaju dva pogotka, ali tako? Ja sam zadnjeg ko pračka. Dobro, stani tu, stani tu, nemoj sad da gledaš, idemo sljedeća, 3, 4, sad, sljedeći pojam. Krug. Šerpa, pljeskavica, meso, hrana, hrana, dobro, veliko, pita, tepsija. Svinja. Pa ne možemo onomatopeja. Mašina za mravenje mesa. Ne. A? Mašina... Šta jedu, Dejane, od prilike? Šta je to što jedu? Hleb. Meso. Konjsko, svinja, jagnje, janje, pragnje, danje, lignje. Mesara, šta? Sve to u kompletu! Šta je to? Jedno veliko... Pečenje. Pečenje, ej! Evo, dajte se gledati. Evo, dajte se gledati. Minut, prošao minut. Ne vre, evo ne znam kako bi objasnili. Majke, kako objasniti krastavac, ja ne bih znao, života je moj. Čekaj, idim korak nazad. Ja bih znao da ga objasnim. Kako? Evo. I neko bi pogodio da je to krastavac. Kao, slušaj ga. Okej, koliko imamo pogodaka? 3? 4. 2, vi niste, pa nema, nije pogodio. Idemo, 3, 4, sad, ajmo. Silikoni. Kompletnija priča malo. Dupe, lutka. Dobro, bravo, ta na naduvavanje, idemo dalje. Vijača. Pa dobro, to je to. Preskakanje konopa, jeste, bravo, to je to. Pita, oklagija. Bravo, oklagija, to je 5 pojmova imati. Vojni. Traktor. Avion. Pilot. Udes. Kraj. Kraj, stop. Znaš šta je bilo? Bandera, brate. Dobro, bravo, ajmo drugi tip. Imali ste se 5 pogođenih pojmova. Dobro je, super je bilo. Dobro je, dobro je bilo. Ali, brate, krastavac ne bi znao da ga si nikad. E, ko prvi pogađa? Filipe, staneš ovdje. Anđela, ovdje imaš marker. Tu, Dalila, da je. To je to. Oni su pogodili 5 pojmova. Smenjujete se minut, nema laži, nema prevare, nema varanja. Da li smo spremni? 3, 4, sad. Mač. Mač, bravo, odmah u glavu. Ajmo, idemo dalje. Cigareta, lula, joint, dim, Malbora. Ne, vidi. Brate, mili. Šta? Pušenje. Ma, rekao si već. Cigareta, aha, ove slimsice. Rekao su ovo. Kubanka. Kuba.
Pa šta je to? Može tako boli. Kako zove ta cigara, debela cigara s Kube? Cigarilo si, jel? Ne, dobro. Kuba? Tompus. Tompus, da. Dobro, ajde, to je to. Baš sam Tompus. Je li ste ko minut ili nije? Ajmo. Robot. Minut. Gotovo, isteko, dva pogotka. Ajmo, Dalila, dobro, ili ti sve jedno. Čekaj, nemoj da viriš. Tri, četiri, sad, ajmo. O, to je najbolje. Kako nas? Šta smo mi radili 10 mjeseci u zadruzi? Bili ste. Samo druga. Bitka. To je teško objasniti što rade oni. Ljubav. Kako bi ti rekao? Rekla si... Kako bi ti rekao ga upokaže ovdje sad? Šta rade? Sport neki. Sport? Aha, karate nešto. Dalje, dalje. Judo. E, to. To, blizu. Samo drugače. Super, ispričajte se, Vile. Ovo je pantomima, ja bih vas podsjetio. Znači, stvarao da, mislim... Karate, judo, ja. Pantomima je, nekako tu se ne priča. Ne znam što još imao ti. Karate, judo... Ćemo dalje. Ajde, hoćeš dalje sljedeće. Rvanje je bilo, rvanje je bilo, ajmo. Pa dobro, to je sve to. Neki jaki. Najjači. Nemoj pričati. Bokser. Minut. Minut je istekao za mene, ajmo, ko pogađa sad da li ovaj? Ja vas ništa ne pa dobro, mislim... Pa to je jes pantomima. Kukio je samo dva pogotka. Dva, iako ne računamo Tompus. Dobro, ajmo, računat ćemo dva i po pogotka. Ajmo, tri, četiri, sad. Pijan. Pa dobro. Da. Pijanstvo, okej, bravo, idemo dalje. Treći pogotak. Pucanje. Streljanje. Taj što puca. A ko strelja, baba moja? A dobro, strelac. Strelac! U horoskopu. Ovako Miljana. Pa... Ne, paš... Pojebote. Ajmo ovako. Šta? Ajde dalje, vojnik. Ajmo dalje, sljedeći, sljedeći, sljedeći pojam. Peder. Ajmo. Builder. Teretana. Teretana, bravo! To je četvrti pogodak. Veslanje. Kajak. Pa dobro. Čamac. Da. Jel to to? Nije još. Još, ajmo, ima još malo vremena. Ovo je kako, daj ti to znaš. Ajde, Anđela. Ajde, ajde, imate još 5 sekundi. Ne mogu da služaj koliko mi je smiješ. Dajre. Eko si za ovo pogodila, Dajre. Kako si objasni? Pogodila. Ovako je objasnio da što da jesu. Jesu, šta je ovaj čovjek? Dajre, ovako je objasnio. Smo gotovi. Gotovo, bravo. Gotovi, bravo. Mislim da je ovdje negdje manje više. Tu smo, skoro da je nerešeno. Kakva ludnica, kakvo objašnjenje. Ne, stvarno, vi morate da kažem da je prva ekipa i malo teže pojmove. Iskreno da budem. Objasniti pečenje, ali krastavac, vidi, za ovdje da se postavi, znači, delegacija 10 ljudi da leži, da se secke od nje pogodi ovaj da je krastavac. Nema šanse, brat. Znači, nema šanse da bi bio ovaj krastavac.